ovom prilikom najpoznatiji test skiper na 7 mora, bezbroj reka i ponešto kanala otisnuo se da se bolje upozna sa čamcem koga njegov proizvođač naziva vrhunskom porodičnom zabavom na vodi. Radi kvalitetnijeg informisanja šire javnosti treba započeti istorijskom perspektivom, da smo na kopnu, rekli bi, lovačkom pričom. Pre našeg testa, koji nameravamo da učinimo, staću da vam ispričam par reči u mojim iskustvima na moru, nautičkim iskustvima. Vi koji ste lošijeg zdravlja ili slabijeg srca, slobodno sad utišajte televizor i sačekajte, za par minuta ćemo nastaviti dalje. Dakle, cela moja nautička priča i epopeja je počela 82. godine u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Ja sam prošao sve, od ronioca do upravljača motornog čamca, pa čak i jedrilice. Međutim, najveći utisak na mene je ostala jedna prava borba s ajkulom. Ajkula tamo, ja ovde, uhvatio ajkulu tamo, ona mene. Evo vidite, ovde imam čak jedan ožiljak od te ajkule. Naravno, pobedio sam, ajkula je završila u kotliću. Od tada nosim ovu ranu, evo ovu fleku, na svojoj majici mornarskoj. Tako nekoliko godina kasnije iza toga rekao sam Lidiji, vidi Lidija, kako sam kao svinja, kaže ona, aha, a i uflekao si se. Zapravo, ko zna da nije bilo te junačke rane i ove priče, u kom bi pravcu tekao moj život i gde bi danas bila Lidija i ja. U svakom slučaju, danas testiramo jedan čamac koji je upravo idealan za one koji obožavaju adrenalin na vodi, za one koji su čak i ronioci, pa možda i pecaroši na neke malo ozbiljnije ribe, to je oni pecaroši koji rade sa puškama ispod površine mora. U svakom slučaju, bilo šta da radite, u tom kontekstu budite oprezni, pazite na sebe i na druge. Mi sada idemo na test da proverimo ovaj, vidite već, gumenjak. Ovom prilikom upoznajemo se sa izdanjem Ocean Runner 460. Reč je o plovilu koji dolazi iz nautičke porodice Mercury Marine. Kako to obično u nautici biva, upravo oznaka 460 govori manje više sve. Dugačak je 4,6 metara, širok 2,2 metra, ima dakle kumeni trup i plastično korito. Kumeni trup je sačinjen od 5 nezavisnih segmenata, promera 50 cm, a trup na kojem se plovi je plastičan, takozvanom rib načinu proizvodnje. Šta to znači? Kao što smo u prethodnom testu gumenog čamca rekli, dakle, gumeni trup garantuje da je čamac lagan, a njegova plastična podnica, odnosno plastično korito, garantuje da će čamac biti čvrst i da će dobro razbijati talase. Ono što odmah vidimo da je vrlo lagan, dakle težak je sve zajedno sa motorom negde oko 250 kg, u kombinaciji sa Mercury motorom od 60 konjskih snaga, zaista se čamac ponaša kao igračka. Prevedeno na terminologiju blisku ljubiteljima automobila, ako su veliki brodovi zapravo poslovne limuzine, onda je ovaj Ocean Runner 460 jedan pravi karting. Pravo je zadovoljstvo voziti ga i njime upravljati. Kao i kod pravog kartinga, ovde ne možemo očekivati posebnu udobnost, sve se trese drma, ali zato je adrenalin na visini zadatka. Čak i zvuk motora nešto jači ovde, verovatno zbog ove tende koja nam ga vraća nazad, ali ništa to ne smeta da smo uživanje koje imamo. Zaista je osjećaj za upravljačem, odnosno za kormilom izvanredan, čamac je upravljiv, međutim, dolazimo do podatka koji je vrlo bitan, s obzirom da je ovako brz i performantan. Sve korito je manjeg ugla, tako da teže podnosi talase, više udara od njih, a ni upravljivost mu nije posebno precizna. Dakle, on prilično proklizava prilikom ulaska u zavoje, evo, pogledajte. Pravac držimo, ali sa dosta napora. Tako dolikuje svakoj sportskoj mašini, tako je ovaj naš vodeni karting opremljen manje više standardom instrumentalizacijom koja je bitna za bezbednu vožnju. Dakle, ovde imamo, evo vidite, sada smo ušli u talase. Daleko je to od prijatnog, ali je još uvek bezbedno i stabilno. Dakle, treba se samo
dobro držati ukoliko se saputnici da ne bi završili u reci. Ok, idemo dalje. Dakle, imamo naravno merač brzine kretanja čamca, imamo broj merač broja obrtaja motora, ovdje imamo i pokazivač stanja goriva i naravno tri motora, dakle motor trimujemo ručno i kod ovakvih laganih čamaca vrlo je bitan taj osjećaj koji skiper ima u ruci da čamac dobro postavi u odnosu na talas i na površinu vode. Evo, ja sam vam sad to uradio otprilike onako kako bi to trebalo idealno da izgleda, međutim, ukoliko se ulazi u talase, taj trim mora da se koriguje kako bi čamac bio stabilniji. Sve u svemu, vrlo smo lako izglisirali, vrlo brzo se vozimo nekih 40 čorova na čas, što je za nautičke pojmove izuzetna brzina. Pri tome trošimo sada nekih, boga mi, 15, možda i 17 litara goriva, ali zato uživam punim srcem u ovoj vožnji. Ono što važi za sve gumene čamce stoji za Ocean Runner 460. Udobnost je na prvi pogled minimalistička, ali to kao zamerku mogu izreći samo nautički početnici. Dakle, nema previše komfora, nema previše mesta, ali ovi gumeni plovci su zapravo pravo mesto za sedenje, za ležanje i za odmaranje. Naravno, ovde na pramcu imamo i mesto za ležanje, dakle pramčani, mogu da kažem, dek ili pramčani krevet, koje relativno udoban za jednu, možda dve osobe. Sve ostalo je sportski, spartanski, ali zato je zaista sve na svome mestu i predodređeno pre svega adrenalinskom doživljenju. Kod takvih čamaca još nešto interesantno, lako ih je transportovati. Ukoliko posjedujete gumenjak, jednu laganu 100-osovinsku prikolicu i recimo automobil od 150 konjskih snaga, s ovim čamcem možete ići na more ili bilo gde na godišnji odmor gde i vi pođete. To su prednosti gumenih čamaca. Lako se transportuju, lako se održavaju i mnogo su manje podložni oštećenjima. Vidite samo, ova guma trpi čak i nekog lošije skipera. Dakle, sve u svemu, čamac koji je praktičan, relativno je lak za održavanje, međutim treba ipak biti oprezan. Ne voli stenje, kamenje i bliske susrete sa oštrim predmetima. A sada vidite koliko je startan. Sada se vozimo negde na polovini našeg mogućeg gasa. Dakle, nema tu nekakve posebne mudrosti. Mala težina, velika snaga motora, izuzetne performanse, okretljivost i uživanje u vožnji. Na samom kraju, šta još nisam rekao, naravno cena. U punom paketu opreme ovaj čamac sa motorom od 60 konjskih snaga košta negde oko 17.000 eura, uz nekih 2.000 do 3.000 eura koliko košta dobra prikolica. Dakle, za ukupno 20.000 eura mogu reći slobodno da imamo potpunu nautičku i životnu slobodu. Dakle, možemo da sa ovakvim gumenjakom i sa dobrim, recimo, hotelskim smeštajem koristimo naš godišnji odmor u pravom smislu reči, da on bude odmor relaksirajući, ali isto tako i adrenalinski zabavan. Gumene čamci su jedna posebna filozofija, namenjeni su ljudima koji ne traže udobnost, već koji pre svega cene aktivan i atraktivan odmor. Ukoliko ste takvi, probajte jedan od gumenjaka, sigurno ćete naći nešto za sebe. Do tada uživajte u vrelim gumama, pažljivo vozite i pažljivo plovite, a mi idemo pun gas.